Kümmet! Kümmet! Dört. Kaç. Želite da pogledate punu epizodu, to možete učiniti na Vajot Srbija TV-u. To je web stranica na kojoj svakog meseca izbacujemo dve dodatne epizode po pretplati. Trenutno tamo imate već 15 epizoda koje nisu izašle na YouTube, tako da za svega 249 dinara mesečno možete uživati u dodatnim sadržajima. Ukoliko ipak niste široke ruke, lajkujte, podelite ovaj video i pretplatite se na naš YouTube kanal.